Pa gde si ti do sad? Znači ja tebe čekam da ostaviš taj subscribe, brate. Znači slobodno subscribe, bez brige, znači ono. I ostavi like na klip i obavezno komentariši nešto. Sad, ajde pričamo o ozbiljnoj temi. Te, ili dve devojke, ili dva transvestita. Da, naravno, puni su para, jebi ga ima se, može se, znate kako je to u životu influencera, ili da? I da, hajde vidimo šta se dešava na DNK emisiji. Sam transrodna osoba, žena, ima polni organ muški. Mi smo samo došli da utvrdimo da li je ili smo rođene sestre. Ili smo rođene batice. Batice ili ste dva rođena brata. Da, pošto smo mi transrodne osobe, da. Pošto ni mi ne znamo šta smo. Da li smo rođene sestri ili batice, znači dovoljno mogu da verujem šta neko kaže, znači bukvalno me sramota kad ovako nešto čujem. Znači, da li ovako stvarno ovakvi ljudi imaju para i sve to, dok drugi normalni ljudi, brate, muče se i sve i opet nemaju ništa, nemaju posao, nemaju ništa, dok ovi ovakvi pune samo džepove. Bože, ovo je nešto najgore što sam vidio u svom životu, mislim da moram sad da ispiram oči sa nekom tamo žestokom kiselinom, da više ovo ne moram da gledam dalje. Sve Turci imalo. Oni vole tako kurpulentnije. Mislim, šta znači kurpulentnije? Kako turbulentnije? Kurpulentni ili krumpulentni ili kako već oni kažu, kad ona vrata ima muški ili organ, vrata ti nisi žensko, niti ima silikon, niti ima bilo što, znači bukvalno je muško, samo što ima dugačku kosu i oblači se kao žena. Ali vi da ste s nama 24 sata, to, ne, daj Bože. To bi bilo ono katastrofa. Nećete da verujete, pre neki dan sam polomila pikslu ovde, baš tu smo bili u jednu pekaru napolje i tako me Analiza nešto iznervirala. Voli puno da se udara, znaš, ono preko leđa, mene to strašno nervira. Ko neki muškarac. Ono, da, da, žena, ja imam muške ruke. Da. I ja kažem, pa kad si ti žena, budi malo ono, ženstvena, lakša, kako da kažem, budi malo ono, devojka. I ona uzela mene pljas, ono, po leđima, ja uzela pikslu, nisam gledala. I ala piksla, rasturila se i tako, pravili smo i show ovde i uvek mi kad dođemo u grad, ovde pravimo show. Je da vas čekaju, da vas vide, jel da? Pa da. Da je Melisa nestala, otišla je na balkonu, tu je bilo svačega. Taj crnac je utvrdio da je on muško i onda je teo crnac mene nešto da pipka, da vata. Šta li je Melisa radila sa crncem na balkonu? Pitam se, bilo je svačega. I znači crnac kad je utvrdio da je bi ga Melisa mušku i da nema, nego ima. Onda je odlučio je bi ga da pipa ovu drugu žensku, pošto ona je bar žensko. Joj, ovo su budale žestoke. Veća sam drolja od tebe, devojko. Pa to si vidi da si drolja veća s njima, sam... ne trebaš da kažeš. A tu se takmičite, koja je veća drolja? Da. Ne, ja ne, ja nisam nikakva drolja, sam dama, a ne drolja. Gde si ti dama? Kako možeš sebe da smatraš da si drolja? Znaš uopšte što znači reći drolja? Rekla sam za tebe drolju. Ali ti si rekla veća sam od tebe drolja. Pa veća sam. Misliš, ona je veća drolja od tebe, to jeste. Veće sam drolje od tebe. Ne mogu da verujem da smo mi tako spali, znači neko tako priča o sebi, ja sam bitch. Ova druga kaže, ej, ja sam veće drolje od tebe, znaš, veće sam od tebe. Koji kurac, brat? Veće sam drolje od tebe, devojko, znači veće sam drolje od tebe. Bože svašta, znači ovo je totalni blam. Ja ne mogu da verujem, znači ko živi na ovom svetu, brate, koga je Isus Hrist stvorio, brate, to je Bog. Znači da ovakve budale i retardi žive na ovom svetu i da nas blamiraju, znači bukvalno ovo je sramota i za romski narod. Znači stvarno, znači ovo je ispod dna, neverovatno. Znači, ja sam već odradio tebe, ne, ja sam. Kao na primjer sada, ona je stavila ljubičastu senku na oči, a ja sam stavila na usne. Da. Ja mislim da meni lepše stoji na usne, tako da ono... Jel senka može i na usta? Pa lepše na usta, jel tako? Pa mislim... Muškarci više vole kad je na usta. Aha, muškarci više vole. Pa ne znam, muškarci više vole usne nego oči, odakle znam. Da. Pa ne znam, ja nisam sigurna baš, u mom slučaju. Ova Natalija luda 100%. Jel da, stavila je ljubičastu senku na usne. Sačuvaj me Bože, ovo prvi put u životu svom, znači čujem, ne mogu da verujem da neko stvarno ovako nešto radi. Jeste lepše na usta senka. Jeste muškarci više vole usta nego oči, naravno. A kod Natalije, mislim, bi ga normalno da neće da vole usta i bi ga ima žena, ono, dok ova ili ovaj, mislim, ta druga da mu da, mora usta i bi ga. Koja je lepša i rodnija? Svađamo se, Milisa, govori da sam ja ljubomorna na nju, da ja imam nešto protiv nje. Da, imaš protiv mene, šta nemaš? Devojko, znači, čao. E, ali mi nismo i potencija na to da sam ja ljubomorna na nju. Zašto bi bila ja ljubomorna na nju kad on je isto ko i ja? A pritom sam ja bolja od nje. Aj. Znači ovi transvestiti kažu jedan drugome pogledaj se na šta ličiš. Znači ono... Neviđeni cringe. Iste su i ono, sve normalno, samo što Kiki kaže da je Melisa kako zove, gora od nje, da je Kiki bolja. Pa da, a iste su. Brate mili, ovo njihovo igranje i totalni blam, znači ovo je strašno. Totalni cringe, brate, totalni cringe.
Ovo već preteruje, mislim, realno gledano. Ajde mi da pređemo na stvar sad, znači da li su DNK i da vidimo na kraju što se dešava, zapravo sa njima. Da li su batice ili sekice? Mislim, naravno, šta bi neče Romi ili da ne vrećem, da ne kažem cigani. Što ono drugo radi ili osim da zovu DNK i da pitaju da li je ovo moja ćerka, da li je ovo moj sin, da li je to moje dete, čije je, čiji sam ja sin, jel da? Mislim, to niko nikad ne zna. Ali pošto su ove dve ili ovo dvoje već transvestitije bi ga oboje, a braća su, jel te? Veće sam drolja tebe, devojko. A to si debela, bravo, devojko. Zamislite ovo, znači muškarac transvestit jebi ga i žena normalna, svađaju se i on kaže veće sam drolja od tebe. Nisu sestre. Znam, kurvetina! Mogu do kraja da prečitam. Nisu sestre, pomeri se. Jel mogu do kraja? Može, tu! Do kraja. I drama na kraju je da Melisa i Kiki nisu rođene sestre. Mislim, ko bi još to očekivao da čuje tako nešto. Nije valjda, Melisa i Kiki nisu sestre? Nije valjda. Kako to moguće? Kako je to uopšte moguće? Mašajim se. A na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da osobe čiji su uzorci obeleženi sa Kristijan Nikolić i Alen Nikolić jesu braća u smislu srodstva. Mi smo sestrove, neka laž, 100%. Je, devojko, kako si lagala sad prema meni, da li sam te sestra? Jeli, devojko, ajde priči sada, pred kamerama, ajde. Brate, one su batice, nisu seke, kapirate? Zato što su muškarci, jevi ga, zbog toga su, ili da, braća. Ne mogu da budu nikako rođene sestre. Ovo je čisti debilizam što DNK mora da radi, ovo je strašno. Ljudi, hvala na gledanju. Znate što treba da radite? Prijavite se na kanal, ostavite like, komentar, pozdrav i čao.